Poštovani gledalci, dobar dan. U oči finala Eurovizije imamo jednog specijalnog gosta, u pitanju je Boris Subotić, jedan izuzetno talentovan izvođač i kompozitor koji je na pesmi za Euroviziju i 22. i 23. učestvovao, 24. kao kompozitor, pa evo ovom prilikom da ti čestitam na visokom petom mestu kod publike za pesmu koju si ti radio, No, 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 koju su sjajno izveli Bojana i David. Pa pre svega hvala. Prozvali su me na Twitteru inventar RTS-a, tako da stigao inventar RTS-a da malo Da, prokomentarišemo. znači inventar RTS-a sada malo dolazi kod nas u Ogaje Srbija, ali eto, ajde, Da. pre nego što pređemo ovako na priču o samoj Euroviziji, kaži mi kako ide, jel se krčka nešto novo, jel možemo nešto da očekujemo u skorije vreme i tako. Pa radim baš dosta. Zapravo najviše kao kompozitor i tekstopisac za sada. Negde jeste bio plan da se pozabavim i svojom muzičkom karijerom, da se single desi u maju, međutim definitivno to odlažem negde za septembar. Mislim, leto se prosto neće desiti iz razloga što sam ja negde pop izvođača. Leto je vreme za negde komercijalnu muziku i narodnjake. Tako da, što bi se reklo, da ne bih bacao pare, ja ću sad čekati septembar. Ima tu nekih par opcija koje bi mogle da se dese. Imam dosta pesama, tako da pitanje je samo šta će se desiti u septembru, ali polako, ne žurim. Stvarno sam fokusiran negde na autorstvo, ali bih svakako volio da se vratim, da ne budem samo PZ pevač. Pa dobro, moram da kažem, pesma sad sa PZE koju si radio za Bojanu i Davida i te kako ima potencijala da bude letnji hit, tako da eto vidjet ćemo kako će sad to izgledati. Pa jeste, da, vidjet ćemo kako će proći. Oni su baš nešto dugo bili u trendingu, tako da mislim da smo pogodili negde to da je pesma vrlo pamtljiva i vrlo zarazna, taj refren. Tako da vidjet ćemo. Da, Bilo bi lepo. leto je pre svega vreme za Sašu Kovačevića, tako da nije red da mu se uzima Tačno, hleb iz da. usta, tako da eto. Jesi gledao, šta kažeš? Pre svega, ajde da vidimo za Srbiju, to je nekako ono što nas najviše interesuje ovde. Negde, da, gledao sam naravno kao i svake godine, bio sam prikovan uz TV. Što se tiče Srbije, negde Teodora od samog starta moj favorit i smatrao sam da je ona zaista najbolji izbor za Srbiju. Meni se taj nastup dopao, ona je fenomenalno pevala. Slažem se sa ljudima da negde postoje ti neki kadrovi koji su bespotrebni, ali opet bih voleo da samo da leti mi ovde neka mušica, super. Vidi se, vidi se. Da. Opet bih volio samo da kažem ljudima da te stvari nisu do RTS-a i nisu do naše delegacije, jer negde Eurosong ima svoje autorsko pravo da predstavi tu pesmu kako oni žele. Naravno da se svi tu trude da se naše želje srpske delegacije usvoje, ali svakako postoje neki segmenti i delovi nastupa koji jednostavno moraju biti ispoštovani, odnosno Eurosong mora biti ispoštovan. Kaže mi ovako, znači, s obzirom na to da je baš onako nastala je panika čak u jednom trenutku da ćemo da ispadnemo, kladionice su nas čak malo, počeli su da nas puštaju i tako dalje, međutim, eto, ipak smo prošli. U polufinalu nema žirija, u finalu ima i sada se konstelacija snaga potpuno menja. I da li ti možeš da nam kažeš, evo ovako, najobjektivnije moguće, jesi iz Srbije, podržavaš našu pesmu i tako dalje, ali da li bi ti kao muzički, kao obrazovani muzičar pre svega, kao neko ko je u muzičkoj industriji, da li bi našu pesmu stavio visoko po sredini ili na dno? Ja mislim da ljudi iz Srbije ne mogu biti objektivni u ovoj situaciji. Mislim, Ramonda je vrlo bliska meni muzički, vrlo je razumem i osjećam i negde nema tu veze obrazovanja ako se negde duševno osetite sa nekom pesmom. Tako da ja bih zaista Ramondu visoko kotirao.
Da, znači uglavnom ajde nadamo se da će pre svega struka Da. dati pozitivne ocene, ali također nadamo se da će i publika ipak s obzirom na to što smo mi ušli u finale, mislim da ipak ima to nešto da ipak tu odreagovala možda i neutralna publika. I da možda u moru svih ovih bržih pesama smo konačno dobili jednu baladu koja se na neki drugačiji način Jeste. ističe. Jeste, a opet koliko mi se čini imamo tri balade ove godine ili ne, Pa da. samo mali je broj. Ali opet Ramonda je drugačija od ostalih jer oslonjena je na atmosferu, na emociju, više nego na neko iživljavanje nad vokalom. Tako da ne znam, ja mislim da ljudi prepoznaju. Znam da je, malo sam pratio Twitter i znam da je nastala u jednom momentu panika da li ćemo, nećemo. Da. Ali negdje ja sam poprilično bio miran. Mislim da dobre stvari na kraju uvek isplivaju. U moru čega god, uvek isplivaju na kraju dobre stvari. Da, na kraju krajeva, eto i prošle godine isto je bila ta priča, pa je Srbija nekako uspela da uđe u finale. Iako smo imali generalnu situaciju koja uopšte nije bila Da. dobra za Euroviziju, taj period godine znamo da se neke jako tragične stvari dešavale, ali kažem, Da. čini mi se da je sad cijela ova priča nekako, čini mi se da možemo da budemo pozitivno iznenađeni. Dakle, očekujem, znači ako nas sad žiri ne ispoštuje s obzirom na to da smo mi poznati kao zemlja koja ne prolazi baš dobro kod žirija, Da. onda što neko reče stvarno ajde da šaljemo pesmu isključivo za publiku. Kaže mi ovako, Hrvatska, Baby Lasagna, prvi ubedljivi favorit. Šta imaš da kažeš o tom nastupu i o celoj toj priči, kako je on sa B liste upao na Doru i sve to kako se dešavalo kasnije? Ja moram da priznam da mi je neshvatljivo, pričam konkretno organizatorima Dore, kako ste mogli da stavite kao rezervu osobu koja je na kraju pobedila i isplivala kao glavni favorit? Tu nešto nije okej. Okay. Meni je mnogo drago zbog Hrvatske, baš zbog cijele priče koja se dešavala godinama unazad gdje nisu ulazili u finale, a činjenica je kada nisu ulazili u finale po nekom mom mišljenju oni su imali kvalitetne pesme i kvalitetne nastupe. Ne znam, meni je Lazanja super, super mi je ta pesma, super mi je taj nastup. Ceo hype koji se dešava oko njega mi je također opravdan. Zato što koliko god da pesma je vrlo živahna, hajde tako da je nazovemo. Opet mislim da je negde u okvirima normale i lepog nastupa ali zaista, zaista bih voleo da pobede. Mislim da bi to bilo super za Balkan generalno, ali mislim da zaslužuje, mislim da je super, Pa super da. pesma i super jedan. Moram da kažem da što se tiče toga, mnogi ga porede sa Kariom Fincem od prošle godine, međutim Ima sličnosti. ima nekih sličnosti, ali opet nekako mi se čini da je pesma kao pesma dosta različita i žanrovski i tako dalje, energetski je to fantastično, ali Da. nekako Rim Tim Tag i Dim je meni lično po mom muzičkom ukusu mnogo bliže nego Ča-Ča-Ča, ali Krenuo da. sam sad da kažem Ča-Ča-Ča se, moram priznati, meni se Ča-Ča-Ča prošle godine nije dopala. Razumeo sam sve što se dešava, ali ja sam negdje bio tim Lorino od samog starta i moje mišljenje je bilo gospođa je došla pokaže kako se igrica zvana Eurovizija radi i potpuno mi je zasluženo pobedila, ma šta god pričali. Nisam je osetio i nije mi bila bliska ta pesma, međutim, Lazanju, kad sam preslušavao pesme sa Dore, automatski sam bio, da, ovo ide, ovo je ludilo. Da, ali kažeš da si preslušavao pesme sa Dore i bilo je nekih pesama koje jednostavno bukvalno samo zaradio. Onda stvarno se čovjek zapita šta su radili ti ljudi iz te komisije, u čemu je tu stvar, kako su oni mislili da je Pa, to bolje od ovog. da, ne znam, ja imam iskustva sa Dorom jer sam 2023. prošle,
učestvovao tamo kao autor, meni sve tamo čudno. Moram da... nekako je čudno u smislu mnogo je drugačije nego kod nas. Mislim da komisija koja kod nas bira vrlo jasno vidi što treba da se pojavi na sceni, što će se publici dopasti, što je potencijalni predstavnik i mislim da to negde temeljno i pametno rade. Što se tiče Dore, i prošle godine i ove godine tu postoje neko more pesama koje bez ikakve uvrede ni autorima ni izvođačima ja jednostavno ne smatram ni da su za nacionalni izbor, a kamoli predstavljanje zemlje. Slažem se, definitivno ove godine, mislim, čak i Baby Lasagna pokušao da ih u jednom trenutku malo odbrani HRT, da je rekao da je taj demo koji je poslao bio jako loš i da on, kako je rekao, kao čudno mu je bilo što je uopšte upao i na B listu, ali plašim se da ih posle ovog jednostavno niko ne može oprati u tom smislu. Međutim, eto, dešava se. Koliko, mislim, kakav god da je demo snimak, ti ako umeš da čuješ potencijal ili ne. Ne želimo da se pretvori u pljuvanje HRT-a, Dore, što god. Jednostavno, samo čudna mi je ta situacija i zaista ne razumem neke numere koje se nađu tu. Jer nekako, mislim da najnekomercijalnija pesma na PZEU je nas nekih njihovih pesama pobednička pesma, tako da šta Da, znam. čudan je to disbalans. Ja generalno smatram da su kvalitetniji festivali koji imaju manje pesama. Ako već nema kvaliteta da se sve to pokrije, onda je bolje malo smanjiti, ali dobro, razumem i drugu stranu. Jednostavno, nekim ljudima je potrebna možda afirmacija i tako dalje. Tačno. Tačno, i zaista nacionalni izbori u poslednjih par godina jesu postali super podloga za nove izvođače, između ostalog i mene izrodio RTS i PZE. Jedino što, da se vratim na HRT, što moram da primetim, a to je ti ljudi zaista akcenat daju na pevanje. Ok, imali smo ove godine par tehničkih failova koji su se desili, Jeste, jeste. ali je činjenica da grupno ima mnogo više fenomenalnih pevača koji su tu ono od A do Š, zapravo kod njih nije A Da, do, jeste ne, šta god da, to zadnje, da. svakako koji su zaista ono skidam kapu kakvi izvođači, iako da svi smo primetili Da. tehničke poteškoće ove godine. Da. Dobro, u svakom slučaju, eto, sledeće godine postoji mogućnost da Dora bude praćenija nego ikad, zato što će možda Hrvatska ove godine pobediti, tako da eto, vidjet ćemo kako će to biti. Ali ajmo malo da vidimo još ove ostale favorite. Sinoć Hajde. se desilo nešto što mi je malo ovako poremetilo koncepciju i verujem svima, verovatno si uspeo bar neki tračak svega toga da vidi situacija oko Izraela koji je odjednom skočio na kladionicama Da, i drugi. cela ta priča je zapravo zato što je italijanska televizija Rai namerno ili slučajno podelila glasove svog televotinga nakon drugog polufinala, iako se to ne radi, odnosno svi rezultati idu tek nakon Nakon finala. finala. Mi tu pesmu, ako želiš, možemo prokomentarisati, ako ne, možemo i preskočiti. Apsolutno je sve jedno, s obzirom na to da ovde u potpunosti nije reč o pesmi, već se sumnja da je posredi organizovano glasanje i nadam se da, samo mogu to da kažem, nadam se da to neće baciti senku na samu Euroviziju, na samu finale. Generalno učešće Izraela, sve što se dešava oko Izraela, mislim da je najpametnije za mene da ne komentarišem. Jedina stvar koju mogu da kažem toj devojci, niko ne može da ospori dobro pevanje i finu pesmu. Skakanje na kladionici je za... Bolje da ne komentarišem, tu ćemo zaustaviti se. Da, Švajcarska. da pređemo na vedrije teme malo. Da. Švajcarska, tu je, eto, Švajcarska se u jednom trenutku isto tako odvojila na kladionicama. Međutim, u pitanju, eto, Nemo, sjajan performer, moram da kažem. Zaista onako ima Jeste, ta da. neka energija, stvarno, znači, odlična. Sad kažem,
ne znam da li mi je za pobedu, ali je ono I, dobro. ja, da, sad kako kažem, moram da kažem možda nešto diskutabilno, mene taj nastup nije odradio. I pošto sam komentarisao već drugo veče, ja sa svojom koleginicom i prijateljicom Ivonom Pantelić. vrlo to studiozno. Da. pratim, nju je odradilo, mene nije odradilo. Ja negde sam našao hiljadu nekih zamerki. Poprilično sam pristupio Eurosongu ove godine sa produkcijske strane, nekako gledao sam kakvi su nastupi, kako je odrađeno, kako je to Švedska odradila ove godine. Moram priznati, mi se ne dopada. Slažem se. Ne, nekako, da. Švajcarska, ne bi me iznadilo da pobedi. Ne bi mi razumeo bih zašto bi pobedio, to jest zašto bi Švajcarska pobedila. Da. Nemamo taj izraz u Ne, našem jeziku, tako da da, ne bih mislim da da ne želim da budem stvarno to. nikoga da uvredim, samo ne znam To, da da. se da, tako da, ali mene lično falilo mi je tu svega i svačega. Ponavljam, mogu da razumem da pobedi, ali ja tu pesmu ne čujem kao pobedničku pesmu. Pa mogu da kažem da baš delim mišljenje sa tobom u Da. potpunosti. Znači, stvarno, ja sad kad pogledam ovako, kao ajde like, meni stvarno sve to dobro zvuči, njegovo pevanje i energija i On sve je to. super pevao, super je pevao. Ne može da me, znači jednostavno, ne znam, od kako sam čuo pesmu, dobra mi je, stvarno dobra mi je i nikad Da. je ne preskače mi to sve, ali nije nešto što bih ovako pustio. Ne znam, Da, da. nešto mi tu fali. Ali ajde malo da se pozabavimo Italijom. Oni su nešto drugačije poslali ove godine. Šta imaš, šta je li imaš neko mišljenje o Angelini Mango i njenoj La Noi? Kako ti se sve to činilo sinoć? Slušati kao glavni hejter, ovdje meni se to nije E, svidjelo. to ne može. Znači, Italija mora da ti se svidi. Šalim se. Italija, ja negde moram priznati da ove godine sam najmanje pratio šta se dešava oko Eurosonga. Moram priznati da 90% pesma sam prvi put čuo i juče i pre 3-2 dana, što god. Da. Ja moram priznati, ja ne mogu sad setim u glavi uopšte kako taj nastup izgleda. Jeste malo bilo na onako zbrkano možda. Vidim da su ljudi u fazonu kako im je mnogo slavitije bolje ovo drugo polufinale. Ja nigde ne delim mišljenje. Ne znam, ili do mog raspoloženja jučerašnjeg, nemam pojma. Da. Italija, ali svakako, u stvari i ja sam čuo pesmu zato što je nastao haos jer je pobedila ovog Mahmuda. Da, Mahmud je baš Na bio niže. njihovom, To je bilo svega i da, na svačega na njihovom, Sanremo ove godine, da. to, a svi su želeli da on ode ponovo po hiljadu milioniti put. Super je pesma, ali nije moralo baš opet, mislim. Da, mi, mada to možda kaže za mene i za PZ, ali A dobro. okej. Okay. Sve u svemu, ne znam šta bih rekao. ali, Ja evo, čekam da dođemo do Francuske. to čuvam ovako, pošto to je jedna pesma gde stvarno, eto, gledam sad, ona je objavljena jako rano, Francuska, mislim, objavljena je Da. negde novembra. I mnogi su pričali kao, a smoriće ljude vamo tamo i to sve. Međutim, on je čovek, i svi su mislili da će imati nastup kao Barbara prvi, on je čovek došao totalno neki drugačiji nastup. I evo vidim da je sada u ozbiljnoj igri. Šta misliš o Slimanu i Mon Amour? Gospodin sa velikim G je najbolji pevač koji se pojavio ove godine na Eurosongu, po mom skromnom mišljenju. Ta pesma je moja pesma iz snova. Ubio bih nekoga za tu pesmu. Nastup. Ja volim belu estetiku, pa sve praštam. Što smo mogli vidimo prošle godine. To bolnička estetika, to je meni ludilo. Zato mi je Portugal isto super. Uf, da. Kadriranje tu i tamo bilo mi nekih bez veze stvari, ali on je toliko dobro čovjek pevao. Čak zapravo i da nije dobro pevao, takvu emociju emituje da je potpuno nebitno sve.
ja molim Boga da mi usliši želje i da Francuska pobedi, iako mi je vrlo jasno da se to neće desiti, verovatno. Ja bih, mislim, sve u superlativu, čovjek je Bog. Mislim da je evidentno da će pobediti kod žirija. Ja bih rekao da je to vrlo Da. očigledno. Ja ću vrlo glasati za Francusku. Ja se izvinjam komšijama, ali kogod je poslušao nešto što ja pevam, mislim da mu je vrlo jasno zašto ja sam izabrao ovu numeru. Tako da, eto. Moram da te pitam za još jednu pesmu, s obzirom na to da sam video da se pojavio trend Srbi se polivaju svetom vodicom tokom nastupa Irske. Da, mislim da li ćeš pitati Irsku ili Sloveniju. Irska za početak. Irska, mislim, lažimo, ne bih komentarisao ponašanje našeg naroda. Nastup je urađen do perfekcije. Šta god mislili o tome, produkcijski taj nastup je možda i najbolji urađen nastup na cijelom festivalu. Bez jedne jedine greške. Znači, kadriranje, sve je fenomenalno. A što se tiče pesme, mnogo viče ona žena, mnogo ona mene uznemiravala tu da bih ja mogao se skoncentrišem što ona tu peva. Tako da, definitivno što mogu da kažem, taj nastup je odrađen do perfekcije, došla i održala je lekciju kako se pravi ne nastup na Eurosongu, generalno nastup koji je svetskog kalibra. Svideo vam se ili ne? Da li se to meni dopada? Cela tematika tog nastupa, pa i ne baš. Da li ću biti ono debil koji će da kaže, e, ovo je pakao, užas? Nije, fenomenalno je. Tako da to je ono što ja mislim generalno o njihovom predstavniku i cijeloj toj priči. A mislim da cijela ta priča kao svetom vodicom ćemo i ne znam ništa. Ljudi, saberite se. Mislim, gledamo, evo, pod jedan, podsjetio bih, gledamo Eurosong. Hajmo dalje. Mi smo narod koji je hteo da organizuje proteste zbog rezultata Da, pa glasanja na izbore. organizovali smo. Da, jedan, dva, svi smo tu, tako je to otprilike Da, izgledalo. da. A eto, i Slovenija je ušla u finale, niko to nije video da će se desiti, međutim, Ja eto, jesam. misliš, a? E, pa eto, to je, znači, baš zato što si na prvu slušao, na prvu si sve to video i onda verovatno je to, pošto se mi nekad ovako ubijemo u tim kalkulacijama, proračunima i Da. ljudima. Zapravo Sloveniju sam čuo pre Eurosonga. I moram priznati da prvi put kada sam je čuo, meni se to, u stvari, bilo mi je okej. Okay. Niti tamo, niti vamo. Zapravo, takav sam stav imao i u tom spotu. Svega tu ima, nisam vidio neku povezanost i celinu. Međutim, žena kad se pojavila na toj sceni, super se obukla, to je ludilo. Meni to nas bio fenomenalno. Ni ona mi je bila fenomenalna i super je pevala i neko ko gleda mi je, toliko mi je nešto neobično lepa, ima neku privlačnost i seksi pilu svemu tom. Super mi je bila Slovenija. I baš mi je drago što su ušli i negdje sam očekivao zaista da će ući. Ne znam koliko je dobro mogu da se kotiraju u finalu. Meni bi bilo drago da imaju neki fin plasman, jer mislim da je baš kvalitetan nastup, da je ona kvalitetna. Čak i ta pesma mi se, kada sam je video u negde kombinaciji sa nastupom, mi je postala cool, tako da Moja ti to mi je nice. kažem, imate jednu sličnost, pošto ti kažeš da si RTS inventar, ona je tamo isto bila inventar jedno vreme. Čuo sam, čuo sam, čuo sam. E pa, nek me zadesi njena sudbina i ja ću biti vrlo Pa zadovoljan. eto, taman to bi bilo stvarno super i onda taman eto da Koliko je imamo. pokušala puta, su rekli? Pokušala je tri puta, a svaki put je bila, ja mislim, druga ili treća. Znači uvek je bila tu negde, ali nikad nije A uspevala da četvrti pobedi. put je otišla. Četvrti put je otišla. Doduše interno, ali je otišla. Jasno, jasno. O, Imam oni još su, pored dva puta. to je jedna informacija, ovo je jedna informacija iz tamo te njihove kao televizije, to je čak i ovako objavljeno bilo u medijima. Ljudi su
otvorili su konkurs, stiglo izuzetno mali broj pesama i onda je žiri interno odlučio i to je bila jednoglasna odluka da Raven pođe. Tako da kažem, drago mi je zbog nje, baš zato što Da. čini mi se da su i oni onako u jednom trenutku izgubili veru u finale i da se sve to desilo. Ovako, kaže mi sad ovako za kraj, spomenuo si Portugal, da li ima tu možda još neka pesma koja onako nije toliko u fokusu fanova i tako ljudi generalno, a da je tebi onako zapala za uvo? Da, Portugal mi je super, taj nastup mi je, ludilo mi je nastup. I prvo da samo ljudi ne shvataju uopšte, ta djevojka ulazi u pesmu bez instrumentala i nema back vokale koji ni u jednom momentu prate njenu liniju pevanja i peva 3 minuta savršeno, bez jedine greške. Tako da, pesma, kao sama pesma, nisam je primetio, ali fenomenalno. Morao bih da kažem Gruzija Dobro je, dobro je, dobro je. iz razloga što Darko Dimitrov je u autorskom timu te pesme i negde, baš sam juče i pisao saradnicima, čovjek je najjači car na svetu, bukvalno kralj i baš im želim dobar plasman. I nekako mi je super što neko sa ovog našeg područja, gospodar univerzuma. Tako da, Gruzija mi je super. Ko još tu postoji da mi je bio super? Rekao sam, super mi je Hrvatska, super mi je Slovenija, super mi je Francus, super mi je Portugal, Luksemburg mi je bio cool. Simpatično je To mi je kupus. nekako random izbor, ali mi je bilo mi je slatko i simpatično i ona je super pevala. Tako da mi je to mi je to. Moram ja da izvijem i Irsku zato što mislim da ima toliko dobar nastup da kao ne možeš da je ne vidiš. Ali činjenica da je ona svakako u fokusu, svi smo je primijetili. Da. Ja moram da kažem da je meni Azerbejdžan bio super do polufinala. Ja volim taj melos koji se provlači tu i to mi je bilo zapravo, to mi je bila fora cele pesme. Nažalost, kad sam video nastup i Bilo je jasno pevanje da koje neće tako, proći, da. da, koje nije bilo bajno, jasno mi je šta će se desiti, ali kad pravimo one liste ko prolazi, ko ne, ja sam stavio Azerbejdžan, čisto neka bude tu, izgubio sam zbog toga. Mislim, imam 8 od Da. 10, između ostalog zbog njih, ali ne znam, nikom mi više ne pada na pamet. A sigurno je bilo je još. Sad kad si spomenuo Darka Dimitrova, mogu da ti kažem svakako odlično je ovo stvarno odrađeno i baš čini mi se sad ne znam ko je tu birao tu devojku koja će pevati tu Nucu, ali ono je stvarno svaka časta. Darko već ima pobedu na Euroviziji kod žirija, tako da vidjet ćemo Tako je, kako će da. sad proći. Za kraj dva pitanja. Prvo je ko će biti pobednik i drugo je gde očekuje Srbiju? Ne mora tačno mesto, ali ono otprilike okvirno onako. Baš sam pričao s dosta ljudi. Ja, iskreno, ove godine jasnog pobednika, kao što sam video prošle godine, gdje je bilo od samog starta jasnog pobednika. Ne zato što je to bila Lorin, nego taj nastup je tako izgledao da je bilo jasno uvaženo će da pobedi. Sve ostalo je nenormalno. Ja bih zaista volao da Hrvatska pobedi. Mislim da imaju šanse, ukoliko ne bude pobeda, to će biti top 3, to je sigurno. Mislim, Pa to je jasno, da. ja negde to tako čujem. Tako čujem, Švajcarska mi je isto negde, ne bi me iznenadilo da pobeda. Takođe, ne bih bio iznenađen ni da Irska pobedi. Mada, s druge strane, na pres konferenciji je izgovorila što je izgovorila, tako da nisam sad baš siguran koliko su joj šanse velike zbog pomenutih izjava. Tako da negde, mislim da će se tu, mislim, boriti, hajde, upotrebit ću
fin izraz. Švajcarska, Hrvatska i... Ja jedino što smatram... Ukrajina mi je super. To To sam smo zaboravio. zaboravili, da, to smo Ukrajina mi je fenomenalna. Mislim, već protičnih par godina sam fazonu, dobro ljudi, dobro. Znamo da Ali su mi znate, ali oni, pusti malo druge. jasno, okej. Ali ove godine su mi stvarno super, super njih dve pevaju. Možda bi, ja bih stavio isto tu da se bore za tu pobedu, iako mi nije okej da pobede. Što se tiče države koja je skočila na kladionicama, ono jedino što ću reći, ne bih volio da pobede. Da, to... Jer mislim da je da prvenstveno sa neke strane nastupa i pesme ne zaslužuje pobedu. Da, Da samo uzmemo to nažalost to nije ni u petom planu. I za Srbiju šta Da. očekuješ? Pa ja bih volio da se ponovi top 5 kao sa Konstruktom. To bilo Da li je to fantastično. realno? Ne, da, da li je to realno? Ne znam. Mislim da Teodora je neko ko nas je definitivno fenomenalno predstavio. Mislim da svi zaista možemo da budemo ponosni na nju, da smo poslali umetnicu, usudit ću se da kažem, svetskog kalibra. To je žena, devojka koja vrlo zna šta radi, i negde zaista joj želim svu sreću i volao bih da njen plasman bude što bolji, jer mislim da zaslužuje to. Mislim da je zaista kvalitetan izvođač, kvalitetan autor, umetnik i mislim, ponovit ću, to je jedini pravi izbor koji smo mi napravili. E, sa ovim ćemo završiti ovaj deo naše najave finala. Hvala što si se odazvao. E, hvala što si se Hvala na odazvao da pozivu. nam gostuješ u podcastu i nadam se da ćemo imati priliku ponovo da se družimo, što da ne, i ako bude neka promocija pesme, šta god, naravno Samo da čekamo nije te. PZ. PZE se čuva onako kao šlag na tortu za kraj, tako da eto, kada bude nešto što smatraš da može da ode i na Euroviziju, da predstavlja Srbiju dobro, to će biti, svakako tu te čekamo, tu te i najviše čekamo. Mislim, ja imam pesmu koja stoji već određeni vremenski period, u stvari stoji sad već, ona je trebala da se desi umesto nedostupan, ali se na kraju desi ipak nedostupan, šta god, postoji pesma, samo što moj stav je da treba da se desi određena količina muzike prije tog PZ-a, jer kao okej, okay, radio se dva puta, pojavio se treći put kao autor, pojavit ću se sigurno ponovo kao autor, nikakav problem tu. Mislim, ja volim RTS, volim PZ, meni je prezabavno tamo, zaista ih sve volim. Ali mislim da ja kao izvođač mora da se napravi ono što sam ja zamislio u glavi, odnosno da postoji neka priča prije samog PZ-a. Dragi Tako da. Borise, hvala ti puno na razgovoru i Hvala nadam tebi. se da ćemo imati priliku da, pa malo se izgubio kamera, nadam se da ćemo eto imati pre svega dobrih razloga za ponovna Da. gostovanja. Pozdrav, poštovani Vidimo slušalci, se. to bi bilo to od Borisa Subotića, a nas očekuje konačno usijanje pred veliko finale pesme Eurovizije. Uživajte!